neće biti kao što je bilo ranije. Ostaje nam samo borba, borba i sjećanje na neko srećnije vreme, kada smo zajedno bili svi. To je nijedna slika, nijedna pesma, ne mogu vratiti. Za Tasty sam čuo prvi put 89. kad su i nastali. Krenulo je ne znam kakvom brzinom spika, nešto se pričalo, postoji neki ateist rap, Doktor Popa smo znali tu sa s fudbala, ove ostale kao ložili smo se na plural tačkaš, Radu Lezare Jacke i kao neka kombinacija toga, o tome se pričalo pongar. Bio tu Diša, Pećinko i Pop, kao prva priča, njihova ideja. To sam već nekom govorio, rekao sam da nismo planirali ni drugi koncert, a ne ono 20 godina. To je krenulo kao zezanje i tek kasnije je potrajao. Sad otišli smo na neku svirku na Ribarcu, Panonski Mornar, a Ateist Rap su bili tu jedan od bendova. Tad sam to video, jeste izgledalo dosta ovako amaterski, čak i za nas koji smo imali 12-13 godina. Ali to je bilo znači takav fenomen da s ovim ljudima se moram družiti ili me neće biti, ili sam najveći luzer na planeti. Ja sam i dan danas fasciniran kako je to uopšte uspelo da zaživi, da poživi tolike godine i da dostigne toliki uspeh. Jer to je bio totalno partizanski bend na početku, bez prostorije, zapravo bez pravih instrumenta, znači sa dvojicom, možemo reći, antitalenata za pevanje, odnosno repovanje. I sa nama koji nisu bili neki profesionalni, niti bog zna kakvi muzičari, znači... Mislim, kupili Štimer 90. godine. Pre toga, rasulo, štimuješ se kako stigneš, naštimuješ na telefon, na onaj signal, jedan naštimuje, onda drugi prema njemu i onda tako do sledećih polugodišta kada ponovo naštimuje gitaru. Imali smo sreće da nalazimo na ljude koji su nam onako otvarali vrata. Da su mi se ta vrata sama otvarala nekom našom spontanošću muzikom, neko je to prepoznavao i nekako je to živelo. I naravno svi su poludeli za njima, kogod je to bio prvi put, to je to bilo. Bubnjeve koje sam Ateistima svirao, ja u prvoj postavi sam svirao poslednji put 1980. Znači, ja 9 godina nisam sveo za bubnjeve, ali kad su rekli kao treba nam bubnjar, važi ja ću, problema naš, seća se. To je onda išlo neko vreme dok nismo rešili da uključimo Ackita, onda smo kao hajde pređi na gitaru, porekao dobro. Ja sam u stvari prešao u Ateist Rap kad je već imao tu lokalnu slavu. Znači, ja sam bio u vojsci kad je osnovan band i dugo sam se opirao da pređem u Ateist Rap, jer sam mislio da će Florel Tapkaš prestati da radi, jer se ispostavilo da je tako i bilo do kraja. Postali smo lokalni favoriti odmah. Mnogo pre snimanja bilo kakvog materijala. Čak i pre onoga kompakt diska koji je snimen 90. Kompakt disk, mislim, to je trebalo da izađe na EP-u na vinilu. Da se zove kompakt disk i da potom bude upamćen kao prvi kompakt disk na prostorima Jugoslavije. Prvi smo žurili da završimo pre svetskog prvenstva 2000. godine, 90. jer tada ne bi, znaš, da je počelo svetsko prvenstvo, tada ne bi ništa ni uradili. I onda izbije taj nesrećni rat i nama ostane taj master u Jugotonu. Neke priče su bile kao i da je nešto kao i izrezano, mada sumnjam, to sad već kao neke legende.